nemaju se jednaku šansu u životu. Deca bez roditelja već na prvom koraku imaju jako težak zadatak. Da odrastu bez roditeljske brige. Na takvom putu uspjeh je neizvestan, a mogućnost da krenu stramputicom daleko veća. Naša pažnja je uglavnom fokusirana na domove za nezbrinutu decu. Međutim, po mišljenju stručnjaka, najveći problem nastaje kada ta deca završe školovanje. Kada moraju da napuste koliko toliko sigurnost koju im pruža domski život. Ja sam ostao bez doma u tom ratnom ludilu i sad ulicama hodam sam u svome bunilu. Znam da bliski nismo mi, al poslušaj me ti. Program Fond za budućnost osmišljen je tako da mlade ljude osposobi za život posle doma. Da ih dovede do školske diplome, da ih obrazuje i ohrabri, da ih nauči životnim veštinama koje se ne uče u redovnom školovanju i na kraju da im pomogne da se zaposle. Neki od njih baš u Delti. Fond za budućnost pokazao im je kako da zatraže posao, napišu molbu i CV, nastupe pred pretpostavljenim i kolegama, kako da steknu samopouzdanje i samopoštovanje u koje su zbog surove igre sudbine sumnjali od kako su kročili u život. Naučili smo mnogo stvari koje će nam naravno biti potrebne za zaposlenje. I rad sam ljudi koji rade samo na radionicama je mnogo drugačije od škole i mnogo više naučimo na radionicama i mnogo radije dolazim na radionice nego što bi u školu. Nove veštine, novo iskustvo, novo znanje neko. U Deltinim kompanijama stekli su ne samo praksu, već pre svega ljudske kontakte, društvene i veštine komunikacije, tako važne mladim ljudima koji tek započinju karijeru. Danas imamo ovu lepu aktivnost zahvaljujući Delta fondaciji i članicama donatorskog pula Delta Holdinga sa kojima mi imamo jednu izvanrednu saradnju tokom dugih niz godina, pomažu našu ustanovu i pomažu pre svega našu decu.